Dobar dan, dragi moji, dobrodošli u novi video u kojem ćemo ponovo pričati u Švajcarskoj. Ovaj video neće biti celina za sebe, već ću u ovom videu odmah odgovoriti na neka vaša pitanja iz prvog videa Švajcarska dera i iz onog drugog kako mi štedimo na svemu tome. Mnogi su me kritikovali zašto nisam spomenula porez, obdanište ili ti jaslice, hranu, kozmetiku i tako dalje. Međutim, ja nisam računala da će ljudi novi doći na moj kanal i da sam dužna i to da kažem, jer sam u ranijim videima baš puno pričala o tome, čak o obdaništu i zašto sam zapravo 10 godina ostala kod kuće i zašto 10 godina ne radim. Imam čitav jedan video, a porez sam također spominjala kroz ranije video o Švajcarskoj, kao na primjer 10 razloga, to jest 10 stvari koje niste znali o Švajcarskoj, ali nema veze. Evo, za sve nove koji su novi na mom kanalu, naravno da je porez jedan od najvećih stavki što se tiče toga gde nas to Švajcarska dere, gde nam Švajcarska iznosi najviše para iz džepa. Pa evo, samo zbog njih pričamo o tome. Što se poreza tiče, inače u Švajcarskoj postoji čak i izreka da u životu se mora samo umreti i platiti porez. Eto, toliko je ta stavka u suštini važna ovdje za sve nas. Šta je zanimljivo još kod tog poreza, da je on, pričat ću dakle iz svog ugla. I evo opet za sve ljude koji me stalno prozivaju i govore da to što ja pričam, da to kod njih u Bazelu, u Cirihu i tako dalje nije tako. Ja pričam o centralnoj Švajcarskoj, o kantonu Lucern i konkretno ja živim u jednom manjem gradu na pola sata od Lucerna. Što se tiče našeg poreza ovdje gdje mi živimo, dakle on je otprilike u visini jedne plate na godišnjem nivou. Znači, ako vam je plata 5.000 i ako ste samac, verovatno ćete na kraju godine morati da izdvojite 5.000 da platite taj porez. Međutim, šta se dešava? I ovo vam pričam iz svog ugla. Kada smo moj muž i ja živjeli sami, bez dece, tada smo živjeli još uvijek u iznajmljenom stanu, oboje smo radili. Mi smo u jednom momentu platili više od 11.000 porez. Dakle, to je ipak jedna velika cifra za dvoje mladih ljudi koji tek počinju da štede, tako da to uopšte nije zanemarljiva stvar. Tako da švajcarski porez jeste jako visok, ali ono što sam ja još saznala sam još dok sam radila na svom bivšem poslu od jedne baš Švajcarke, da postoji načini da se to malo reguliše, dakle ne da smanjite taj porez, ali jednostavno možete sa njima da se dogovorite da taj porez jednostavno izdelite na rate, pa da plaćate umjesto jednom godišnje, to jest na godišnjem nivou, da plaćate svakog mjeseca određeni iznos. Tako da i to je moguće. Tako to je savjet za sve kojima je teško da se odvoje od tolikog novca na kraju godine, recimo. Jednostavno raspitajte se, informišite se i jednostavno zamolite ih da vi to plaćate u ratama i najverovatnije će vam to biti i omogućeno. Sad odmah da odgovorim, da ne bih pravila poseban video kako mi štedimo na tome, odmah ću odgovoriti na ovu prvu stavku, porez, kako mi štedimo na porezu. Mi na porezu štedimo tako što ja ne radim i tako što mi živimo u našem stanu. A kako to? Samim tim, kad ja ne radim, radi samo muž i izdržava mene i još 3 dece. I plus mi imamo našu nekretninu, dakle mi smo dužni i mi ne plaćamo puno porez baš iz tog razloga. Tako da, dragi moji, evo već godinama unazad mi plaćamo oko 2.000 franaka porez, a osim toga prve godine kada smo kupili stan, platili smo porez 0, Druge godine nakon što smo kupili stan platili smo oko 500, a svih ostalih godina smo plaćali otprilike oko 2000. Dakle, samim tim ako uspete za nekoliko godina da uštedite za jednu glavnicu, da kupite stan,
verujte da će vam se to vremenom isplatiti jer vaš će porez biti dosta drastično, dakle manji. Nema veze da li radite i vi i vaša žena, čak i vaša deca, vi ste dužni i takvi kao dužni, jednostavno porez vam se smanjuje, naravno. Sigurno ako radi jedna osoba da će porez biti još manji, ako radi više bit će malo veći. Svakako na tome ćete uštedjeti. I naravno računa se i to da ja ne radim, da sam kod kuće i tako da eto mi smo na taj način uštedili samim tim što živimo u sopstvenom stanu i samim tim što ja ne radim, mi manje plaćamo porez. Idemo odmah dalje. Zatim ljudi su mi rekli također zašto nisam pričala o obdaništu, a nisam pričala iz razloga zato što ima ceo jedan video, ali da, obdanište, tu nas definitivno Švajcarci deru. Otprilike obdanište za jedno dete je oko 2500 franaka i to je jedna optimistična cifra koju sam ja pronašla. Muž kaže da je to verovatno i više, da godinama se to i povećalo i naravno nema tu sada kao da se srazmerno povećava neka cifra. Sada ako plaćate za jedno dete 2500 pa da ćete dok platiti za drugo dete 200-300, ne, to nije slučaj. Znači za svako dete platit ćete 2500 franaka. Može da se desi da će vam uz neke subvencije biti nešto to malo manje od strane opštine, ali verujte mi to je mizerno, svakako je to previše, tako da kada bi 3 dece recimo ostavljali u obdaništu, to bi vas koštalo možda oko 7500, 7 do 8 otprilike i to vam je cela jedna i to dobra ženska plata. Dakle, ženama se definitivno isplati da ostanu kod kuće, jednostavno da čuvaju svoju decu, da vode računa o njihovim recimo školskim obavezama, o kućnim poslovima i tako dalje. Jednostavno, eto, na taj način ipak štedite novac, verovali ili ne, jer za 3 dece to bi bilo baš dosta novca, čak to bi bilo i više od jedne ženske plate. Tako da, ja sam baš pričala o tome da sam se ja prve 2 godine snašla, čuvala mi je, moju ćerkicu je čuvala moja tetka, moja nana dok je bila živa i to je funkcionisalo super. Onda, da ne ponavljam priču, stvari su se malo zakomplikovane, ja sam ostala ponovo trudna, 2 male dece, nana se razbolela i nismo imali drugu osobu koja bi dolazila, tako da ipak smo muž i ja odlučili da je najbolje i da je za nas najisplatljivije da ja ostanem kod kuće i čuvam svoju decu. Eto, tako mi štedimo i na obdaništu. To sada kada smo to rekli, mnogi su mi rekli, a hrana, kozmetika, ajde da idemo odmah na tačku broj 3, što bi bila hrana. Hrana je ovde, nisam sitničarila, znam da puno ljudi priča o tome, ali verujte, evo da u Švajcarskoj hrana definitivno za 10 do 50% skuplja ovde u Švajcarskoj, dakle, nego u Evropskoj uniji. Ne bih tu ništa puno, mislim, može da se nađe, verujte mi, hleb od 500 grama za 95 rapena, ali isto tako generalno je sve skuplje i to sam vam rekla i u svom prethodnom videu, zato mi odlazimo jednom u 3 meseca u Nemačku gde kupujemo mnogo toga i eto, to je to. Što se hrane tiče, iskreno vam kažem, mi na hrani štedimo samo na taj način što kupujemo u Nemačkoj i na drugi još jedan način. Na hrani puno štedimo zato što ne bacamo hranu. Kupujemo tačno onoliko koliko nam je potrebno. Dobro, imam neke svoje fore i fazone kako da ne bacam hranu, kako mogu hranu da držim što duže svežom i kako jednostavno je sve stvar organizacije. Isplaniram, pravit ću pilav koji ću jesti 2 dana, ponedeljak, utorak, sredu, pravim brokoli sa ribom, četvrtak i petak pravim punjene paprike, posle toga mi je vikend, neću kuvati verovatno ništa. Znači, to je to. Kupujem brokoli, pirinač imam, ne kupujem i kupujem
paprike. Sigurno neću kupiti grašak još plus karfiol i da mi to sve stoji u frižideru ili ti pečurke ako mi nisu potrebne. Ali sad nećemo o tome, to je možda neka druga tema. Uglavnom, dobra organizacija u glavi, dobra organizacija u frižideru, u zamrzivaču i nema nikakvih problema. Dosta štedimo na hrani samim tim što ne bacamo hranu, što sve to fino isplaniramo, a generalno na hrani i ne štedimo, kupujemo dosta organsko, mnogo nam je važno da se kvalitetno i zdravo hranimo. Što se tiče kozmetike, gledali ste prethodni video, znate kako štedimo na kozmetici, odlazimo, kupujemo u Nemačkoj gdje je sve i 50% jeftinije nego ovdje. Znači generalno je sve u Evropskoj uniji što se kozmetike i kućne hemije tiče 20 do 50% jeftinije, tako da sve obavljamo u Nemačkoj. Kad odlazimo kod tetke u Austriju, kupujemo čak i u Austriji kozmetiku. Kad odlazimo u Italiju, kupujemo u Italiji kozmetiku. Kad odlazimo u Srbiju, obavezno volim da kupim u Srbiji pakovanje za kosu, glicerinski sapun, bor i tako neke stvari. Bez njih zaista recimo semana omekšivač i tako dalje, duel omekšivač, tako da tačno se zna šta kupujem u drugim zemljama i šta donosim ovdje. Pošto uglavnom idemo automobilom, to nikakav nije problem da se prenese preko granice. Kozmetiku možete da prenesete koliko god hoćete, tako da što nije naravno slučaj sa mesom i mlečnim proizvodima, povrćem i tako dalje. Tako što se kozmetike tiče, već ste vidjeli u prethodnom videu, štedimo tako što kupujemo na drugim mjestima, kad se može, kad se ne može. Ako nešto baš moramo, volimo Otos. Otos je super što se tiče parfema, ima odlične parfeme i dosta su jeftiniji nego recimo u Manoru. Eto, to su neke 4 stvari koje sam ja spomenula, a ajde da se dopunim još, to nisam pričala u prethodnom videu. U prethodnom videu sam spominjala zubara, doktora i frizera, ali hajde sad da spomenemo i kozmetičara, fizioterapeuta. Šta je sada, i tu je ista stvar u pitanju, također su jako skupi. Ja recimo uopšte ni ne idem, jako volim manikir, pedikir, pogotovo volim French, to zna i moja kozmetičarka koja kaže da sam dosadna više ceo život sa tim Frenchom, ali jednostavno ovdje je to jako skupo. Ja sam se ovdje u jednom momentu raspitivala i od komšinicine jedne rođake, drugarice, baš što me pitala, imala jako lepe nokte, gdje si radila, i onda ona meni rekla da ona to radila kod neke žene na crno i da jednostavno ona uzima prvi put da li 150 do 180 franaka za prvi put, a posle recimo da li 100 ili do 80 franaka kao to održavanje. Znači na crno, to nije pravi kozmetički, ljudi moji, salon. Tako da sam ja odmah znala da do toga nema ništa. Meni je to previše novca da ja mislim 150, 180, 200 franaka da dam za nokte. Ne pada mi na pamet, radije ću kupiti sama materijal i naučiti sama da to radim. Što sam na kraju i nisam baš naučila, ali još uvijek učim, pokušavam. Ali isto naravno kada se zaželim toga, opet odem u Nemačku i u Nemačkoj lepo za 50 evra ili 50 franaka urade vam super jedne akrilne nokte i nema nikakvih problema. Trenutno sam u fazi učenja, imam sve što mi treba, ali eto nemam puno vremena da se i time bavim. Potrudit ću se možda za svoj rođendan da napravim jedne nokte. Što se tiče fizioterapeuta, ista stvar. Kad god mogu odlazim u Srbiju jer mi je zaista potrebno zbog jednog problemčića koji imam, ali sam na putu naravno i da ga, hajde da kažem, izlečim. Tako da super sam zadovoljna jednom fizioterapeutskom ordinacijom, vrlo su svi profesionalni, osoblje također, odlazim preporođena sa tretmana, prezadovoljna sam tome, zaista nekako podigne na noge i zaista sam oduševljena. Ovdje je to jako skupo, tako da o tome uopšte ne razmišljam, a dok bih došla ja do fizioterapeuta, ko zna koliko bih popila ovdje paracetamola i ne znam šta bi sve uradili, koliko bi platila za paracetamol što bi mi dali. Znači dok dođem ovdje do specijaliste, to bi bila jedna velika muka.
nije samo razlog cena zašto ovdje recimo ne idem kod fizioterapeuta, nego je razlog jednostavno i kako ovdje doći do tog fizioterapeuta. Ja moram prvo jedno 10 puta da odem kod lekara opšte prakse i da mu se žalim, da mu budem dosadna da bi dobila uput. Znači treba da izdvojim svoje vreme, to je za mene gubljenje vremena. Ako odem 10 puta i platim 100 franaka pregled, znači to je meni 1000 franaka i odem na neku masažicu koju isto tako moram da platim. Ja jednostavno odem u Loznici u jedan dijagnostičarski centar, uradim magnetnu rezonancu, pogledaju šta nije ok, odmah odem na terapije i to je to. I ja prezadovoljna. Tako da, eto, to vam je moj savjet. I ako imate u mogućnosti, nemaju ni svi gradovi takvu jednu mogućnost da imaju tako jednu dobru kliniku, ali evo, ko je u blizini Loznice, ja preporučujem, može da mi piše u komentarima o kojoj ja to klinici pričam i ja ću vam to naravno odgovoriti, poslati možda link i tako dalje. Eto, što se tiče fizioterapeuta, što se tiče noktića, što se tiče, naravno što se tiče i drugih stvari, depilacije, neki tretmani lica jako su skupi. Ja što sam ovdje još radila sam dermapen ili microneedling. To sam morala da radim ovdje u Švajcarskoj jer mi skoro nikada zimi ne odlazimo u Srbiju, a taj tretman mora da se radi isključivo kada nema sunca. Sve drugo je rizično i tako sam ja pre korone i pre trudnoće sa 3. detetom odradila ovdje par tretmana i iskreno bila sam jako zadovoljna i jeste bilo skupo, bilo je oko 300 franaka, ali je bilo super odrađeno i video se prilično dobro rezultat, međutim morali smo zbog trudnoće da prekinemo te terapije i ja sam prestala da idem na te terapije, a te terapije sam zamenila u Srbiji PRP tretmanom na koji također odlazim povremeno i on ne bi trebalo da se radi leti, ali eto na proleće usklanjanje od sunca, nekako ja to nešto uradim. Tako da to je to za sada, pa kad se bude imalo možda malo više vremena, možda skoknem do Beograda pa odradim još nešto. Eto vam i moji planovi usput. Tako da to vam je to što se tiče i tih estetskih stvari, što se tiče žena. Naravno i neki muškarci odlaze na takve stvari, pa eto čisto da se zna. Naravno mogla bi da preporučim i Nemačku što se tiče ovakvih stvari, pokušajte u Nemačkoj, verovatno je jeftinije. Šta je sad meni vrlo još zanimljivo, htjela sam da vam spomenem, ovo vam je nekih 5 stvari gdje sam dopunila prva 2 videa i odmah vam odgovorila kako štedim na svemu tome, da jednostavno ne bih ponovo pravila 2 videa koja će ne znam koliko da traju. Ja bih voljela da spomenem još jednu stvar, a to je, nije baš da se puno radi o svemu ovome, ali ipak je vrijedno je ovo spomenuti, a to je vojska. Sad će neko da kaže, pa zašto vojska? Zašto nas tu Švajcarci deru? Pa naravno da nas deru. Svako ko ima sina, on zna da njegov sin morat će da ide u vojsku, a ako njegov sin ne bude imao interese da ide u vojsku, recimo, zbog svoje karijere, studija, nekih jednostavno ne želi da ide u vojsku, to će morati da plati. Znači ovdje je vojska obavezna i ako neki muškarac ne želi da ide u vojsku, morat će da plati. Koliko će morati da plati? Pa 3% od oporezovanog prihoda svake godine muškarac će morati da plati jer ne ide u vojsku. I sad ću vam ja reći, pošto moj muž nije želeo da ide u vojsku, on je platio na godišnjem nivou u tom momentu oko 2000 franaka. I to sve tako do 30. godine. Dakle, ako vaše dete ne želi da ide u vojsku, već želi da studira, ne znam, medicinu, specijalizaciju i tako dalje, jednostavno nema interese da ide u vojsku, što je i paradoksalno za ovu zemlju koja je neutralna, a ima obaveznu vojsku. I ja razumem muškarce koji ne žele da idu u vojsku, apsolutno. Neki se možda bave i sportom, grade karijeru i tako dalje, i porodicu usput.
Tako da mogu da kažem da to jeste jedna za mene, ovako kad posmatram omča oko vrata, pogotovo što imam sina i razmišljam da će u tom momentu on verovatno želeti da studira i bavit će se sportom, imaće devojku i šta ja znam. Tako da mislim da to uopšte nije malo, 3% od oporezovanog prihoda na godišnjem nivou. Eto, u slučaju mog muža u tom momentu bilo je 2000 franaka i naravno to se menja u zavisnosti kolika vam je plata i njemu se to menjalo, on je kasnije promenio posao gde mu je bila i veća plata pa je plaćao još više. Tako da je to vrlo, vrlo interesantno. Sad neko će da kaže, pa ja sam postao, ili ja ću postati, ne znam, Švajcarac, uzet ću pasoš sa 28 godina i šta onda samo 2 godine plaćam i to je to. Pa ne. Ako uzmete recimo pasoš, to jest ako postanete švajcarski državljanin sa 28 godina, onda se to ne računa do 30. godine, nego jednostavno 10 narednih godina morate plaćati tu nadoknadu. Tako da mislim da Švajcarska i tu dere i ovo sam dodala, eto, to mi je bilo zanimljivo i htjela sam da dodam na ovih nekih 5 stvari koje sam... Želim još samo da kažem da mi je neko prokomentarisao i rekao mi je samo džabe brbljam, sve što sam nabrojala je luksuz. I meni je jako bilo čudno da neko kaže da je luksuz zdravstveno osiguranje, da je luksuz zubar. To nije, ljudi, luksuz, to je obavezno. Čisto da znate, zdravstveno osiguranje u Švajcarskoj nije nikakav luksuz, to je obaveza. Ne možete dobiti boravišnu vizu u Švajcarskoj ako nemate zdravstveno osiguranje. Ja, dragi moji, mislim da isto tako odlazak kod doktora ne sme da bude luksuz. To je potreba, isto kao i odlazak kod zubara. To što sam tu spomenula i hotele i tako neke stvari socijalne prirode, eto nismo spomenuli, mislim da ćemo to ostaviti za neki drugi put. Za neki drugi put ćemo ostaviti društveni život, da li nas Švajcarska dere i kada je u pitanju taj socijalni moment, to jest kada želimo da se družimo, a verujte da da. Tako da ja smatram da odlazak, da je također i putovanja, odlazak nekad u neki hotel, da to ne bi trebalo da bude luksuz, da to može da bude i čovekova jednostavno potreba, zato što smatram da čovek ne treba da bude uvek u svoja 4 zida, da treba da nešto, da vidi novo, da izađe iz zone komfora, da upozna neke nove zemlje, nove stvari. Ne mora da ide svakog meseca negde, ali barem jednom godišnje. Zašto da ne? Tako da mislim da to iskreno nije luksuz. Tako da ima tu možda još nekih stvari o kojima ćemo pričati što se tiče da li nas Švajcarska dere ili ne. Svakako je dobro spomenuti i to neko slobodno vrijeme, decu, taj socijalni život, koliko to može sve da košta. I to pretpostavljam da ću spomenuti u nekim drugim videima. Po nagovoru mnogih i posebno po sugestiji jednog kolege s YouTube-a kojeg ovog puta puno pozdravljam. On ima također svoj YouTube kanal i on priča uglavnom, on živi u Lozani. Po njegovoj preporuci možda ću snimiti i jedan video kako izgledaju mesečni troškovi jedne petočlane porodice. Mislim da bi to moglo da bude zanimljivo, tako da ostanite na mom kanalu, pratite moj kanal, bit će tu još ovakvih videa. Hvala vam na gledanju, svim novim pratiocima hvala što su me zapratili, što su pogledali video i upravo zbog njih i pravim ovaj video jer možda nisu gledali one ranije videe, pa eto ponavljam možda neke stvari, ali nema veze. Svima puno hvala na gledanju, na podršci, puno vas pozdravljam, mama Super Ego Pidžama i vidimo se u nekom drugom videu. Ćao!